dogovor smo postigli, ja sam zadovoljan zbog toga. Svakako ovo neće biti sve i ono što je važno da se kaže, to je da ovih nekoliko tačaka koje smo dogovorili, one će postati deo pregovaračkog okvira za obe strane, dakle i za Beograd i za Prištinu, i Evropski savjet, onako kako smo i očekivali, doneće odluku da to postane deo pregovaračkog okvira. Ono što je takođe važno u okviru onoga što smo se dogovorili, jedna od ključnih tačaka je da će Evropski savjet na putu, u procesu koji je dugačak, ozbiljan i koji ne traje jedan dan ili pet dana, ako ste mislili da se nešto završava večeras, ne, tek počinje. Dakle, Evropski savjet, odnosno Evropska unija, procenjivaće koliko je ko uradio iz implementacionog plana, koji će sasvim sigurno morati da bude proširen, iako meni ne bi smetalo da ostane ovakav. U implementacionom planu, osim ove važne tačke, da će to biti deo gde smo primili k znanju činjenicu da će Evropska unija da to stavi kao sastavni deo našeg pregovaračkog okvira i jedne i druge strane, dakle, i da će se to oceniti nezavisno za svaku od strana, koliko je šta uradila. Za nas je od velikog značaja to što je kao prioritetna obaveza stavljeno formiranje zajednice srpskih opština, i to u skladu sa prethodno postignutim sporazumima u okviru dijaloga. I moram da kažem da sam zbog toga zaista zadovoljan. Još se govori o nestalim osobama, priča se i o nekim donatorskim konferencijama, ali to će naravno zavisiti od toga, jer će implementacioni plan sasvim sigurno morati da se nadograđuje. Ja znam da će i večeras albanska strana da insistira i da govori o tome da ja nisam potpisao ništa i nisam ni danas potpisao ništa. Jasno sam stavio do znanja, obojica smo, čini mi se, na različite načine stavili do znanja šta su i njegove, šta su naše crvene linije, ali mislim da smo napravili, ako ništa, jedan i sa nekim opštim aktom u parlament ili ne, i samo da to uradimo na ozbiljan i odgovoran način, ali u mesecima pred nama sasvim sigurno je ozbiljan posao, ne lak posao. Vidjet ćemo. Ja verujem da će prištinska strana ispuniti ili krenuti da ispunjava, jer to je navedeno ovde pod odmah, da se ide u proces formiranja zajednice srpskih opština. Da li hoće ili neće, ja to ne mogu da znam. A ako mi budemo želeli da istrajavamo na evropskom putu i da ostanemo na evropskom putu, naš napredak biće cenjen i kroz to koliko i šta ćemo da uradimo po pitanju implementacije ovoga, ali ćete videti svako slovo. Uostalom, to će biti nakon odluke Evropskog savjeta deo našeg pregovaračkog okruga, pa na nama. Hoćemo li ili nećemo, ali od toga će zavisiti napredak ka Uniji ili ne. Čekaj da vidim, znam da je u onom prvom planu bilo rokova, ali pošto mi ovde ima nekih rokova, ali ne tako, rok, kako vam kažem, imamo da formiramo zajednički monitoring komisiju kojom će da predsedava EU u roku od 30 dana. Odmah da se krene u zajednicu srpskih opština, takođe da napravimo deklaraciju o nestalim osobama. I ima rok nešto kada se, ne znam šta, završi, ali to nije to, nego to je donatorska konferencija za 5 meseci i tako.